Sa nama danas Igorčin Stojanović. Iako sam imala nekako neku priliku da te najavim kroz neku priču o tome kako bi moglo i imali ovde dramskog zapleta i raspleta, prosto ponovo događaji koji su oko nas, ali i u nama, menjaju tok i razgovora i misli, osim što je sve isto. Dakle, imamo jedan zajednički imenitelj. Ali pre nego što nastavimo razgovor, dobili smo informaciju sa terena. Očekujemo u svakom trenutku da vidimo i sliku, da je policija ipak stigla na lice mesta. I vrlo brzo ćemo i videti kako će to izgledati. Pokušavamo da se uključimo u Beograd na vodi gde traje protest, pa ćemo videti dokle se stiglo. Gorčine, kad si ušao, ja sam ti rekla i kako ti ovo vidiš ili šta sad, a ti si rekao... Ma, kažeš tu jednu reč, Srbija. I nažalost je to reč koja i nama ovde i onima koji nisu odavde postaje znakom za neki amalgam nečeg grđavog. A to već predugo traje. U jednom trenutku je izgledalo da postoji način da kad kažeš Srbija, da kažeš da je to nešto što ja zaista mislim da jeste, nešto lepo, nešto vedro, nešto duhovito, nešto ukusno, nešto posebno, nešto poetično, nešto nežno, sa svim, naravno, problemima koje imaju neke druge takozvane normalne zemlje. Mi živimo u neispravnoj državi, ne u zemlji. Naša zemlja je lepa i mi našu zemlju volimo, ali država je nešto na čemu se radi svaki dan i napraviti ideju da si ti više od mene za ovu državu, zato što si u ovom trenutku uprava sa iluzijom da si vlast, pošto mora čovjek da bude bezobrazan pa da misli da si vlast ako si u kneževini. Mi ne živimo u suverenoj, samostalnoj i nezavisnoj državi. Mi živimo u državi koja ne zna svoje granice. Mi živimo u državi koja priznaje da je ovisna o dve, tri velike sile, da ne zna kako drugačije da se postavi. Dakle, mi živimo u kneževini. Dakle, ograničeni suverenitet, nismo ni carstvo, nismo ni kraljevina. Republika, nažalost, nismo, jer smo se samo ukinuli, izlazimo na izbore zato što ne volimo republiku. Drugi izlaz je, kao recimo, Francuzi. Kad treba da odbrane republiku, onda izađe najplaćeniji fudbaler na svetu i kaže, nije ovo važno. Nije važno svetsko, odnosno evropsko prvenstvo u fudbalu, važna je republika u Francuskoj. Onda ga napadnu, kaže, ti se baviš politikom. Ne, bavi se svojim životom, jer moj život jeste nešto što je vezano za ovu zemlju i za državu koju ja na svoj način, ti na svoj način, neko drugi na svoj način pokušava da učini boljim mestom. Vrlo je jednostavna stvar. Ali onog trenutka kad ti ignorišeš nešto što je ljudska patnja, a ovo se sve dešava zbog toga što je 15 ljudi poginulo zbog nečega što je nečija ne greška, ne slučajnost, nego sistemski murdarluk, nemam kakvu drugu reč da kažem. A sve i da nije tako, ako postoje ljudi koji imaju osjećanje da tako nekako jeste, to se uvažava. Na te ljude ne šalješ batinaše. Na te ljude ne šalješ lažne navijače, pravi navijači, ako su zvezdaši, sad su na stadionu. Ako su, možda su sve partizanovci ili radovci, ili su došli iz, ne znam, Bačke Topole, možda su ovo navijači TSC-a. Mislim, pokušavam da budem ciničan, a ne mogu ni to, jer suviše je patnje u pitanju. I nekako, ja sam sedeo 36 sati pre nego što je pala nastrešnica, pod tom nastrešnicom ja stalno koristim se tim vozom, koji je lep i super je voz, i odličan je voz, i vozi pola sata ili sat, zavisno koji uhvatiš. Pa kako bih rekao, samo zato što je neko požurio da se uslika u nekoj zgradi, zbog toga je mrtvo 15 ljudi. Ko ne razume vezu između toga i misli da je ovo politika, taj zapravo jeste neko ko čuh Uroša kako govori da je reč o proizvodnji krize. Pa nije to proizvodnja krize, to je konstantna kriza. To je kriza ljudskosti. I kad živiš krizu ljudskosti, onda ne umeš drugačije. Možda kažeš, nas je više, mi smo jači. To sam sad htela da kažem. To je primitivan oblik mišljenja. Kako mi uopšte, evo sad nas dvoje pričamo, pretpostavljam da većina ljudi koji nas gleda razmišlja o tome
šta sada i kako izgleda ta slika u Beogradu na vodi. Kao da smo nekako preuzeli, kao da smo podelili uloge onih koji gledaju s kokicama u ruci već danima ovo što nam se događa, one koji u tome ozbiljno učestvuju sa idejom da stvari mogu da se promene i da samo od nas zavisi, i na one koji povremeno dolaze da pokažu da su jači i brojniji jer iza njih stoji sila. Dakle, kad dođeš u tu situaciju i kada zaboraviš i na 15 sada mrtvih i na veliku tragediju prošle godine koja nam se desila, a mi odatle nismo maknuli, i kada vidiš da neko skoro namerno hapsi pa pušta jednog ministra, pa onda skoro namerno provocira i dalje tu vrstu sukoba, pa kada vidiš da neko proziva jednu stranu koja je kriva za sve, kako se završava onda taj komad? To nije komad. Za komad je potrebno, za dramski sukob, elementarna prva lekcija koju nauči bilo ko se upiše na Fakultet dramskih umetnosti, na neki od smerova koji se time bave, nauči da moraju biti dve bar psihološke ravnopravne strane, a da ne govorim na drugi način. Znači, nije sukob. Inače, kako bih rekao, to se zove igra mačke i miša. Tu nema sukoba. Nema sukoba ako ste vi muva, a ja sam pauk. Ja sam isplao mrežu, taj neko je upao u moju mrežu, pre ili kasnije će biti pojeden. To nije sukob. Dakle, ovo nije sukob, ovde nema ničeg dramskog, ovde se radi o vrlo jednoj elementarnoj ljudskoj stvari. Prošle godine smo imali jednu tragediju koja je nije neposredno izazvana vrlo konkretnim činovima koji se tiču nekog sistema, složenog sistema kojeg zovemo državom, nego je više posledica nečeg što takođe pobuđuje osećanja kod ljudi, a to je kakav smo to sistem vrednosti napravili u kome je moguća takva tragedija, kakva se desila u Ribnikaru. I to je prosto nešto izaziva onu neku, da ne koristim teške reči, ovako malo metafizičku jezu. Malo je to sad strepnja u pitanju. Ima jedan veliki danski filozof koji ima knjigu koja zove Pojam strepnje. Dakle, to je strepnja i ona je ljudska i ona je u ljudskoj prirodi, pogotovo kad se oseti ugroženim. Ali ovde se radi o nečem što je vrlo konkretna stvar. Dakle, moraš obaviti tehničke preglede, moraš imati upotrebne dozvole, moraš obaviti sve one radnje da bi otvorio železničku stanicu. To je vrlo jednostavno. To nije nikakva, kako bih rekao, posljedica atmosfere u društvu. To nije posljedica 90-ih ili 80-ih ili 60-ih. To je posljedica odsustva ljudske empatije po principu baš me briga, ja neću se voziti ovim vozom ili neću nikad sedeti pod ovom nadstrešnicom. Uzgred budi rečeno, ja ne znam koliko decenija, pošto ja nisam vozač, ja se vozim vozovima i volim vozove, ja sam mnogo puta prolazio tuda i nikad nisam, evo, do sad seo po tu nadstrešnicu. Bila je blaga letnja veče, lebože letnja, jesenja veče, duboko jesenja veče, ali blago, ja sam tu posedeo pola sata, pa je tu bilo neko dvoje mladi koji su se na drugoj klupi ljubili, pa mi malo bilo glupo da izgledam ko neki vojer, pa sam otišao na peron. Ali kako da kažem, dakle, ta stanica divno izgleda. Ima još jedna, samo još starija i tome slično. To je ona Sarajevska ženska stanica koja je isto tako bez jednog potpornog stuba. Znači, to su građevinski podvizi. A mi živimo u zemlji gde neko građevinske podvige ruši da bi napravio konfekcijsku zgradu. I ovo što mi gledamo, ovo nije ovo naselje Beograd na vodi, ovo je nasilje na vodi. Ovo je taj to, ta struktura urbana je simbol nasilnog načina mišljenja. Zatvoriš pogled celoj Savskoj padini. Napraviš u sred grada nekakav geto, nekakvu vertikalnu fancy favelu. Pa kako bi rekao, sprdali su se ljudi sa Kaluđericom. Pa Kaluđerica je za ovo, mislim, kako bi rekao, Švajcarska. To su bar privatne kuće. Bez okućnice. Ovdje imate nebodere bez okućnice. Dakle, sve je to logično i sve vodi takvim stvarima, a ti što su kupili stanove
nekim je Bog u pomoći šta će njima i kada da padne. Ako se gradi ovako kao što se rekonstruiš. Uzgled budi rečeno, bilo je pada na jednoj zgradi. Ali to nije tema. Tema, evo, opet vidimo u uglu. Mislim, kako bih ja mogla da procenim odavde, ali Teodoru ćemo, sigurna sam, evo, čuti, nadam se, vrlo brzo. Deluje kao da je nešto mirnija situacija. Biće da je policija se ipak pojavila, uprkos tome što u prvom trenutku nisu bili na svom radnom mestu, bar po onome što smo mogli da čujemo u uključenju, da su građani upozoravali policiju, da su tražili od njih da se pojave. Moram i to samo da naglasim. Ovaj skup je inače prijavljen i to je skup koji je odobren od strane policije. Tražena su neka objašnjenja, odnosno dopune, i organizatori su i te dopune dostavili. Malo mi je zato, neću reći čudno, ali vrlo je tema za razgovor zašto policija nije bila na mestu gde bi mogla da bude i gde je trebalo da bude. Čućemo, sigurna sam, kakva je sada situacija. Ali nešto slično se dogodilo i opet u jednom, rekla bih, pijetetskom trenutku, a to je kada su ljudi izrazili svoje saosećanje na tih 15-ak minuta koliko ima, nažalost, žrtava. I tog prvog petka, evo, ovog sada petka, i opet su stradali neki mladi ljudi. I opet su stradali neki, moram reći, nekako mladi ljudi, glumci, umetnici. Evo, raspravlja se ponovo da li će Relja biti u pritvoru. Mislim, kakva je to država koja, i ne samo država, kako je to društvo? U ostalom, kakvi su ljudi koji vode ovu državu kada nekako veruju da su to najveći neprijatelji domovine i zemlje u kojoj žive? Ja vraćam na ovo moje ko švabu tralala. Ako nema elementarne ljudskosti, a bojim se da je nema, ako je sociopatija postala ključna bolest jednog društva, to je onda odgovor na to pitanje posredan. Bio je koncert nekog turbo folkera koljačke provenijencije u Novom Sadu. Nije otkazan. I grupa je otkazala svoj koncert. Nije problem u njemu, nego u tome što je, pretpostavljam, bila puna sala. Šta mi je da onda očekujemo od nekakve uprave koja je tu neko vreme pa više nije? I nije prva ni poslednja. Nažalost, izgleda, bar u mom životu, koji je već duboko u drugom poluvremenu svom. Šta ja mogu da očekujem? Ja mogu samo da se nadam da moje dete neće živeti ovdje. To je sve što ja mogu da se nadam. Ali ova deca koja su tu... Ova deca koja su tu... Koja su sada ponovo na nekoj barikadi, negde. Dobili su batine, kao što sam ja dobio batine 90. u augustu, neke male, nisu ne neke batine, kao su se nagutali suzavca, oni će to preživjeti, izaći iz toga bogatiji za jedno nepotrebno i užasno iskustvo, saznaće gde to žive, saznaće u kom su okruženju, to će učiniti na loš način. Ali, kako bih rekao, udariti 74-godišnjeg starca, šta god da ti je uradio, šta god da ti je radio, kolenom u prepone, pa kako bih rekao? Šta kaže ženi ovaj sad što je krenuo? Ili devojci, ili bratu, ili majici, ovaj što je krenuo, stavio kapuljaču. Idem na posao, šta? Idem na zadatak. Jer ovo su zadaci, nemojmo biti naivni. Dakle, zna se i ko to radi, postoji služba za to. Ta služba bi trebalo da bude garant mog i tvog i našeg mira i bezbednosti. Ta služba se okrene protiv, kaže, šačice. Pa ako je šačica, pusti šačicu na miru. Dakle, ali kad je sociopatska situacija dominantna, onda ovoga će biti i bivati sve više, a sve to o čemu se priča kako je to dobro za nečiju politiku, ne, nije dobro. Nije dobro. Zato što na dugu stazu nije dobro. Naravno da ovi koji sada uprava, oni se ne zanimaju s oni šta će biti posle njih. Nisu ni oni pre njih baš bili mnogo bolji. Samo su imali malo manje neukusa i malo manje drskosti i malo manje, možda su imali lečke više nekakve empatičnosti. Mada
vidite kako se oni prelivaju jedni u druge, nema veze. Mi smo ti koji smo odgovorni za tu stvar. Mi koji... Ja tako nešto pričam ovde. Ne verujem da to ima neke valje. I tako brbočem po nekim televizijama ili novinama 30 i kusur godina. Moj je posao da dođeš u pozorište, da vidiš neku predstavu i da razmisliš o onome što ti je tamo kazano ili što si osetila, još važnije nego primila cerebralno. Takav je moj posao. Neko drugi ima neko drugi posao. Šta bi drugo trebalo da radi opozicija nego bude opozicija? Šta bi drugo trebalo da radi aktivisti nego budu aktivisti? Ne razumem šta je tu sad neverovatno. Neverovatno je da recimo u parlamentu gledate kako vladajuća većina pravi... ima transparente. Pa čekaj, šta će tebi transparent? Transparentom se služi onaj ko nema dovoljno glasa, zato što će mu neko ugasiti mikrofon, zato što nema pristup širim medijima od ova dva, neka tri. Dakle, to je potpuno jedna pervertirana politička situacija koja je odlična, na ovome će doktoriravati ljudi, ne kod nas. Neki nepristrasni ljudi na nekim sociologijama od, mislim, Konstance do London School of Economics će moći da na ovoj inverziji, na ovom političkom ludilu doktoriraju. Ali mi za to vreme se bavimo, za Boga miloga, time što je neka šačica beznačajni koji se niko ne boji, treba da dobije batine od nekih organizovanih navijača koji to očigledno nisu. Jer rekao da su navijači, gledali bi utakmice, pošto evo počinje Liga šampiona za 15 minuta. Gorčine, često razmišljamo o tome kako zapravo se svi zajedno u ovom društvu osjećamo kao žrtve u jednom zlostavljanom odnosu i često o tome i govorim i pričam zato što to mogu da primetim. Nekako to su bile i moje teme kroz neku svoju karijeru. Tačno osjećaš taj krug koji je negde zatvoren. Ja sad nekako volim da mislim da i među tim policajcima danas, i sigurna sam da ti ljudi znaju da su to, da to nema smisla, da to nije budućnost, ni njihova, ni njihovih prijatelja koji se možda nalaze preko puta, ni ničega što već nismo kroz istoriju prošli. Prosto verujem da to, taj neki glas zajednički mora da se dogodi. Veruješ da postoji stid? Što bi rekla moja pokojna baka, čovek se po stidu poznaje. Sve drugo su životinski nagoni, koji su... životinje imaju precizne nagone, ali mi nismo dovoljno životinje, moramo se stideti. Hvala ti što si danas bio s nama. Mi slikom ponovom idemo do naselja Beograd na vodi, gde je u toku protestna blokada, još jednom ćemo reći, u organizaciji inicijative Most ostaje i opozicionih partija. U prethodnom uključenju smo videli da je došlo do fizičkog sukoba, zatim smo videli i policiju koja je izgleda uspjela da razgraniči ljude koji su u sukobu. I evo je, Teodora je tamo. Teodora, kakva je situacija u ovom trenutku? Šta se događa? Da li je policija reagovala? Da li je bilo privođenja? O čemu je reč? Rado, ono što moram da kažem u odnosu na prethodno uključenje, situacija je sada nešto mirnija s obzirom da je stigao kordon policije. Kao što možete da vidite, u toku je verbalni sukob između, ajde da kažem, dve grupe. Dakle, sa jedne strane tu su građani koji su došli mirno da protestuju, a sa druge strane su takozvani kapuljaši, odnosno, kako kažu ovde prisutni građani, navijači. Vladimir Štimac tvrdi da zna ko su navijači koji su došli na ovaj protest i da će ih, kako je rekao, sve prijaviti. Gotovo sve vreme, ajde da kažem, ljudi koji se protive ovom protestu, neću nikoga da imenujem drugačije, oni prozivaju, dakle, demonstrante, upućuju im ružne reči, pre svega Đorđu Miketiću iz inicijative Most ostaje, ali svim ostalim okupljenim građanima. Malo pre smo videli fizičke sukobe, sada je situacija mirnija, s obzirom na to, kao što sam rekla, kao što možete da vidite
vidite, dakle, tu je kordon policije. Građani su dolazak policije pozdravili, dakle, oni su to rekli su tačnije hvala Bogu da su konačno stigli, jer kao što ste videli u mom uključenju od malo pre, dakle, građani su insistirali da policija reaguje, ali policija dugo nije reagovala, fizičke obračune smo videli ovde na raskrsnici, ali u nekom trenutku policija je konačno stigla i situacija se konstantno smirila. Evo, ne znam da li čujete, ali ovde građani uzvikuju Borko lopove, verovatno misle na gospodina Borka Stefanovića iz SSP-a, dakle moram da kažem da su ovde i predstavnici opozicije, kao što vidimo ni oni nisu pošteđeni uvreda. Dakle, situacija je sad, za sada koliko toliko mirna, s obzirom na to da je stigla policija. Moram da naglasim da policija dugo nije reagovala. Dakle, ovde počeli su fizički obračuni od momenta kada su demonstranti blokirali ovu raskrsnicu bulevara Vudroa Vilsona i Nikolaja Kravcova, ali, dakle, nakon što su svi fizički obračuni viđeni, policija se konačno ovde pojavila, napravila je štit između ove dve grupe. Ne znamo koliko će ovo da traje. Ono što mogu da vidim jeste da su demonstranti, odnosno ljudi koji protestuju, i te kako mirni, oni ne reaguju na provokacije, dok sa druge strane, i takođe bih naglasila da sam videla takođe i predsednika gradske opštine Zemun, koji je takođe pravio incidente, odnosno upućivao ružne reči ovde okupljenim građanima koji protestuju, ali i aktivistima inicijative Most ostaje. Đorđe Miketić sve vreme poziva građane da ne reaguju na provokacije i da budu mirni koliko god to mogu u ovom trenutku. Rado. Hvala ti lepo, Teodora. Bila je to naša Teodora Pivljani. Mi ćemo i dalje pratiti šta se događa u Beogradu na vodi i vi ostanite uz nas. Brzo se vraćamo.